Ništa. Nemamo komunikaciju. Da, devojka je odlučila da prekine sa mnom svaku komunikaciju. Možeš pored. Da nešto jedem, da ne padnem u nesvest još. Jebo mater svoju pičku. Ja ovu životu nisam videla. Ovo je, jedva čekam da dođe Milan Milošević. Ona je mene zvala da prekine sa mnom odnos. Ti znaš to? Kunim ti se, Bogom. Ispirala mi je mozak. Kaže, razgovor jedan na početku, pa ti si mene razumela, pa ti si rekla da imaš strah. Pa ovo, da li si ti mene rekla isto što si rekla u Đedoviću u poslednjem razgovoru? I da ti odnos kao da si u vezi i da osjećaš i da ti prija mi sve. Da, i onda mi kažeš da nema želju. Nemam, kaže Leptirić. Jer imaš potrebu kad te ovako mazim, kad to, da to. Pa, da prvo, znači, tebi, bez obzira što imaš emociju i što me ne gledaš kod drugaricu, on me ne gledaš, on kaže ne, ti nemaš potrebu sa mnom da se poljubiš, a imaš emociju. Ja te razumem da me poljubiš, pa da kažeš jebi ga, ne sviđa mi se, nemam emociju. Nije mi se javila, ko što se dešava ljudima kad uđu u vezu, jebi ga, nije to to, probaš, ono, svidi ti se fizički, neko, razumeš što ću ti kažem. A ti imaš emociju prema menu, samim tim imaš i želju da me poljubiš kad izađemo odavde. A gledaj, toliko mi je isprala mozak. Ona je u tom trenutku želela da stavi mene ispred porodice, ispred sebe, da mi dokaže da nije folirant i da me voli i da hoće sa mnom da bude napolju, a sada je shvatila da je pogrešila i smatra da treba da od mene da nema nikakvu komunikaciju sa mnom i da sa mnom neće da proba napolju jer smatra da je njima nanela sramotu i ne znam šta. Sad ona, a kako sam je ja navela to, na to, mojim nepoverenjem, scenama i ostalom, prvo ja nisam navela, ona je samo pravila scene sa Anđelom. To je prva stvar. Ja kažem, da sam posle ovog priznanja očekivala da ćeš da kažeš. U redu, slušaj me. Neću ovde da dođe do ova tačine, do krljanja, do toga javno kad smo izdržali to. Okej, okay, ja mogu da zamislim što ti je rekla. Ispričam što je ona rekla. Evo, ne. Da neće, da ja kažem, ali imaš potrebu da me zagrliš, da budeš sa mnom, da budemo u nekom odnosu. Ne, smatra da ovim, ona će da pokaže kako, da im pokaže da im se izvinjava zbog svega što je uradila, time što će da prekine ovde odnos sa mnom, da ima komunikaciju, da je mislila sa mnom da proba napolju, ali da sad neće ni da proba sa mnom napolju i da je to donalo odluku danas. I kako ona kaže da nije srećna, ali da sve to osjeća, ali da nije srećna zbog te odluke što je rekla. Ej, na kraju se ispostavila da je Miće u pravu. Miće je njoj sinoć rekao da nije kasno da se izvadi kod porodice. I da prekida taj odnos da ništa strašno nije uradila. I ona je to uradila. Ono što smo pričali ovde. Ona meni kaže, ne, nije to opravdanje njima. Ja se tako smatram da kao ja njima mogu tako se izvinuti. Ja kažem, dobro, i šta ćeš onda? A šta, čime sam ja tebe navela, daj mi argument, što nećeš da budeš sa mnom napolju? Evo, sve tako. Ja pristajem, što ćeš da budeš sa mnom napolju? Hoću da popričam sa njima, ali kad bi mi dali ultimatum da biram između tebe i nje, njih, ja bi izabrala njih. Ja rekao, a ti si meni rekla da znaš da me nikad neće prihvatiti. Šta sam ja išla kod Darka, plakala na klupi, obraćala se tvojoj porodici. Da kažem da te razumeju, da ti se desilo, da nisi to tela da kažeš, da si tela da bi mi dokazala sve ovo što si ti meni rekla. Da bi mi rekla da ti to ne želiš. Ti si sada napravila problem svojoj porodici, sebi koja ne želiš vezu i meni za koju sam mislila da si ovo sve rekla da bi bila sa mnom napolju. I sad ništa od toga nije istina. Mene neko zajebava ili sam ja luda? Pa je počela razgovor da priča sa mnom.
ja sam mislila da ti mene razumeš, ti si sebična. Ja sam rekla da ću da probam s tobom u vezi. Jeste sve to što sam rekla Đedoviću, sve sam to rekla i tebi. Ti si mene dva puta izdala. Ja sam to rekla Đedoviću, to je zaista tako. Ali ja sam rekla da ću da probam, šta ako mi se ne svidi poljubac i to. Ne. Rekli smo da ćemo da se upustimo zbog emocije, zbog toga što smo pristali ovakvom odnosu. Mi imamo vezu, samo nemamo intimnost, ali tako? Kaže ona, da. Da ćemo da probamo da budemo u vezi. Pa možda ti se napolju ne svidi kako ja živim. Možda imamo svađu. Možda ti napolju napravim neku scenu. Možda budemo. Ja ni sa Sanjom nisam znala da će to da traje 3 godine. Pa je trajalo. Ali odnos. A ne kao, ne sviđa mi se, neću da budem s tobom. Čemu pričaš? Pa čoveka s koga voliš, ako ti već prijam, ako si već sa mnom u vezi, čemu razlog da ne budeš, da ne nastaviš to napolju? Od čega zavisi? Od poljubca? Ajde da se poljubimo. Hoćeš reku Krišom da idemo da se poljubimo negde, da vidimo da li ti to prija ili ti ne prija. Aj poljubi se s Nevenom, aj poljubi se s nekom drugom ženom. Ja ne znam šta osjećam, ti si sebična, ja ne znam zašto ja ovo radim, ja ne znam zašto imam potrebu tebi da se vratim. Ja je opet pitam, jer me gledaš kod drugaricu, ne gledam te. Jer imaš, jel ti prija, prija mi. Pa šta je onda problem? Zašto si to radila? Zato što sam tebe stavila i svoje porodice, svi, a neću da budem s tobom napolju. Zbog čega? Ja kažem, zbog čega? Zato što ti meni ne veruješ. Ja tebi sad ovo pričam i ti meni ne veruješ i zbog toga neću da budemo napolju. I ja je kažem, pa kako da ti veruje? A da, inače, ona smatra da sam ja ovo sve radila iz kompleksa iz ega, zato što je moj trofej i da bi došla do nje i da je moj to bio put do nje, a kada bi dobila ono što želim, da bi ja kao šutnula. Jesi rekla dobro? Rekla sam, baš nikakav problem, pokupi stvari tamo i to je to. Posle ovoga ima da poštujem sebe, znaš kako. Nijedna devojka više neće da mi priče, da dođe. Ona je sada potvrdila da Marku Đedoviću, meni, vama ovde, novinarima, brisanjem imena, svega. Zašto? Okej, roditelji neće da mi prihvate ovo, ja sam mislila ovako. Rekao, mene je sramota od mojih drugara. Ja ništa nisam lagala, niti sam koristila kao ti. Miki je juče. Ja sam izvelenela da bi ti mogla da pričaš. Da se Miki ne bi ubacivo, iako je teo meni da skrene pažnju. Kako bi se osjećala da ti kažeš, mene Jovana voli, ja znam da je ovde, da ja kažem, no ja tebe ne volim. Ja osjećam prema tebi nešto, tu sviđaš mi se, ali ja tebe ne volim. Kako bi se osjećala? Daj, upalite šporet, molim vas. Kaže, ne, nisam zaljubljena. Nemam leptiriće, kaže. Nemaš leptiriće, a prijati kad se mazimo. Ajmo pošon. Samo, hvala vam. Reku, nemaš leptiriće, a prijati kad se mazimo. Ne razumem te, reku, ti mene jebeš. Druge ljude, reku, gledaj, da nije Marko pričao sa tobom. Ja bi bila najveći psihopata, kaže, ona tebe to boli. Ne boli me, tačnije boli me. Zato sam ti izdravala. Tako i sada hoćeš da napraviš. Da sam, to je ono što smo Miki, ja i Stefan pričali. Da ja osjećam ružu sada što si ti to rekla, da sam ja nju navela kao mojim ponašanjem i nepoverenjem i da je ona mene stavila ispred porodice, ispred svega i kako se ona sada kaje zbog toga i kako smatra da jedino izvinjenje može porodici da da time što će prekinuti svaki kontakt sa mnom, a da sa mnom neće sad ni da pokuša zato što ja nemam poverenja u nju. To je prošlo. Ej. Ona je ovo smišljala, tačno. Da ustane neko da kaže prijem izolacije. Rekao, ja sam mislila da će ova izolacija biti. U redu, zastrala si. Znaš i sama da neće prihvatiti ništa ovo, da se boriš, da ti je teško sve. Da ćemo biti tu. Ne da se žvalavimo, ne da se vatamo. Da ćemo biti zagrljene, da se nećemo odvajati. Da ćemo ovih 30 dana provoditi malo vreme zajedno sve. Da ćeš otići kod svojih, pričati s njima, otići na letovanje, a da ćeš doći kao što smo planirali kod mene u stan, da živiš u BG-u, da budemo tu, da putujemo, da izlazimo, da se posvetimo nama i našem odnosu. A ti meni sada kažeš da ćeš ti... A? Slušaj, a sad ona meni kaže da ona od toga neće ništa. Što je onda pričala sve to? Ona se toliko rekla sam. I ljudima. Da ja neću da budem deo njene. Pitala sam je. Ona kao, ti ovo pitaš da bi opravdala sebe. Da, pitala sam je.
Jer sam te ikad, jer sam ti nekad muljala. Jer sam nekad slagala bilo koji razgovor. Kaže, nekad si me izdavala, nikad nisi slagala sve što smo pričali. Da li sam jednu laž prenela? Ne. Da li sam te ja dovela izmanipulisala? Možda nekim svojim stvarima, tom dobrotom, pažnjom, ja mislim da svim devojkama, tim tvojim. Da, ali ima osoba, odnosno rekla to, kako je Sandra mogla da se odupre tome? Bila sam predobra prema njoj, pa je se nije javio taj osoba. Kako Ana Korać, koju ljubim usta, koju sam predobra prema njoj, nema osjećaj da je prija i nema mu ljubav. Kako? Kako je se nije javio? Ako ja to mogu da uradim to. Ti sad potvrđuješ mi će na reči da ja od vas kao pravim, a da vi to ne želite. Pa ako ne želiš to što si ustala pa i rekla. Ona se toliko zavrzla i toliko mene uplela, a ja iz ljubavi, iz pokušaja da je razumem, ovdje je branim i ispadam budala i psihopata koji trči sa osobom koja neće da bude tu. Koliko me boli kurac da trčim sa osobom koja... Ja sam bila ubeđena, rekla sam, ili si ovo uradila, zbog Anđela da opereš priču vamo, tamo, svega i to. I to sam rekla za Anđela, da je nevjerojno ništa, da je se sviđa. Rekla mi je da je sve to radila zbog Anđela, to savjetovanje za Dalilu, tu potrebu da brine zato što je on moj drug. Bez obzira što on ima ružno mišljenje o njoj. To je argument. Ja od danas ne odgovaram na njena pitanja, osim kad me Milan Milošević pita za nešto ili voditelj emisije. Odgovaram isključivo na svoja pitanja. Ne zanima me ova devojka. I vjeruj mi, svim silama da crknem, da se ne zaklenjem po drugi put, treći, ove godine u Dunju. Neću je dati da mi priđe. Jer ta devojka se ozbiljno zajebava i sa mnom, a očigledno i sa ljudima napolju. Jer je ona sve ovo radila da bi meni, tobože, dokazala ljubav, a sad već grize savjest i neće da bude sa mnom. A ostajala je svesno u... Je zapravo ono što sam ja tebi rekla još prije 8 mjeseci dana nikada ne bi bila s tobom. Pa što je onda ustajala ovdje? Ajde mi samo daje razlog. Ne znam, jer ja po prvi put vidim da... Po prvi put bi onda trebalo da priznam i tebi i sebi i svima da je neko igrao reality na sobstvenu štetu. Ne znam. O tome ti pričam, ja sam joj rekla. Ti si svesno priznanjem da ti se nešto dešava. Da znači, ako ona, ako ona laže, ako ona sve ovo laže, onda ja prvi put upoznajem čovjeka uživo, ovako face to face, čovjeka koji je igrao reality na svoju sopstvenu štetu. Na štetu, ajde medijska slika, to koga boli kurac. Na štetu brata, tate, mame, sestara. Na štetu sebe, na štetu mene. Na štetu sebe, na štetu tebe, na štetu svih. Ako, znači ako ti si svjesno, ja kažem, ja sam tebi rekla ovako, da ćemo nam odnos biti kao da smo u vezi ovdje. Znači ljubomora, svađe, ti meni, ja tebi. Da, da tako bilo, da. A da ćemo napolju nastaviti to i rekla sam ti da čim izađemo dalje ću te poljubiti. I ti si meni rekla znam. I pristala si na sve to, tako. I to si potvrdila Đedoviću, svaki naš razgovor. I sad mi kažeš da si ti to radila zato što ti je sve to prijelo i to. I onda ostaješ u vezi koja napolju može samo da bude bolja. Jer ćemo napolju da budemo sami. Ali ti si sve živo oformila zarad nekog ko ti kaže da mu prijaš, matora. Ne bre! Ona je meni rekla, ja sam nju pitala pre 2 nedelje, kad smo se opet, kad je bila svađa, ona velika i to. Jer se ti meni vraćaš sa žaljenjem? Ona kaže ne. Jer se ti meni vraćaš? Ja rekao, znam da se vraćam tebi i za emocije i zato što te volim. Jer se ti vraćaš i meni zbog toga? Ona kaže, pa verovatno čim ovo radim. Ona meni rekla Đedoviću, da nije prijateljska emocija. Sad mi rekla 5 puta. Da li matura ona nijedna sekunda nije rekla zaljubljena tebe? Da, rekla mi je da nema leptirića, da je zaljubljena, da me kao voli i da to tako nije. Ne, ona je tebi sada ponovila upravo Sanjinu priču, volim te kao čoveka. Ma pusti ti to, Sanja je bre mene držala bre, sad se mi je rekla ne, Sanja je bila uz mene. Ne, kažem Sanjinu priču. Teži, Sanja je tebe volila, druže, više nego... Idem da legnem, zavolila me glava, ajde. Da volim me glava. Ajde, budi me ako ti nešto treba.